Pre 10 godina, gospodin Milan Milojević iz sela Šljivovica rešio je da započne sa novom poslovnom avanturom. Nanjušio je tada da bi dobro bilo kupiti umatičeno stado ovaca. Počeo je na svom imanju da podiže savremene objekte, pošto je plan bio da od ovčarstva cela porodica živi dugi niz godina. A kako smo čuli od ovog uzgajivača, valja pratiti struku i nove tehnologije. Također, nadao se da će i finansijski deo posla započeti kako treba. Sa ove tačke gledišta, kada se prisjeća početaka, zaključuje da je sve krenulo i daleko bolje nego što je očekivao. Pa počelo se raditi pre nekih, hajde kažem mi, nekih 10 godina. Bila je tada dobra cena, primamljivo. Ušli smo tu priču da to malo bude na većem nivou. Ima tu i uvoznih ovaca, vidite i sami to, i posle njihovih potomaka, ovnovi su uvozni, date su sve neke, da kažemo, velike pare, u nadi da će se sve to nekada isplatiti. Gospodin Milojević je jedan od ovčara koji ne može da priušti svom stadu ispašu. Oko njegovog imanja nalazi se bogatstvo šuma, stoga je prvi korak u poslu, izbor rase, upravo i zavisi od toga. Zato je Ile de France bio idealan za ovog ovčara. Nije ona zahtjevna, ona je dobra i ona jede malte, ne kažem sve što je god staviš da pojede, da ne kažem i slama. Ova slama je namenjena za prostirku, ali i nju čako treba pojesti. Znači nije to je zahtjev, to je skromno, ovca isplativa je tovna, brzo napreduje jagnjad i dobra sjelja, sve to dobro. Ali treba da ima i koncentrate, ona ne može bez koncentrate. Nije to dobro, ne kažem, ima neke druge sorte sjenička, nešto koje mogu da budu ne ispaši, dao je koncentrate i ne dao. Ali treba ju ispaši. Ali ja ipak nemam ispašu i nemam ni vremena, pošto radim druge stvari, držim pčele i ostalo nije bitno. Nemam to vremena i nemam nigdje da čuvam, onda mora štalsko. Biznis je rastao. Od početnog stada koje je brojalo 22 grla došlo se vrlo brzo na trocifren broj. Nije žalio sredstva naš domaćin, ulagao je u genetiku i kupovao ovnove iz inostranstva. Posao je cvetao, tražnja je bila i veća nego što je on mogao da je podmiri, jednostavno sve je išlo kako treba. Ja kad sam kupao te ovce, one su bile oko 250 eura i to nisu bile neke bogzna ovce, bitno je bilo samo da ih ima na broj. To su bile mešanci, merze, svašta, samo ušlo se u tu priču, subvencija je bila tako i danas 7000 u relativno, da kažem, u tom rasponu. Međutim, tad su se jagnjad prodavala, ja sam ih prodavao 180 minimum do 200, 220 eura žensku za priplod. Cena je tada bila, da kažem, neki 7-80 dinara. Mislim, ne sam baš cena kao ured svega ostalo. Sve je to bilo toliko jeftino da se stvarno zarađivo i bilo isplativo. A tokom poslednje dve godine sve se okrenulo na opačke. Od ovčara koji je zadovoljan svojim poslom, prešao je put do očajnog i rezigniranog stočara, a sve zahvaljujući nedostatku potražnji za grlima. Došli smo danas u ovu situaciju da sada jagnja ne mogu da se prodaju ženska za priplod po 120 eura, a da ne govorimo o šeljezicama koje će pojedu sebe do nekih 8, 9, 10 mjeseci i ne mogu da se prodaju. Vidite, tu dva mjeseca se prodaju, ne mogu da se prodaju. A sena je dostigla, šta znam, bala sena se kreći, da ne kažem, 2, 2,5, zimu će biti ko zna koliko, jer ga nema nigde. Cena kukuruza je već sada 36 dinara, a šta će biti zimus i na proleće, daj Bože da ne izađe na 50, jer ga nema nigde. I ko je luda drži stoku na toj ceni? Znači, to je dupla šteta. Gospodin Milojević se pribojavao prve sušne godine koje će doneti sa sobom slabije prinose ratarske kulture. Ovaj stočar mora da ima debeo novčanik kako bi uspeo da obezbedi ishranu svom stadu. I dok je prošle godine cena koncentrata i sena bila pristojna, usled smanjenih prinosa ove godine cene su skočile bar duplo. Na sve to dodate situaciju da ovce niko ni ne želi da kupuje. Jasno je odakle potiče nezadovoljstvo našeg sagovornika. Pa subvencija nekada maltene na onu cenu sena i koncentrata, ona je mogla da pokripi čak i 70% hrane. Da kažem, relativno, tu moglo je, znači bila jesna hrana. A sada, evo, subvencija još nije stigla, evo, oktobra mjeseca subvencije nema, a ona da je legla barem u julu mjesecu kad je se kupovao ječam, šta znam, ajde kažem, zobi i ta neka hrana, evo sad kukuruz, da se kupi po tim cenama koje kupuju silose, koje kupuju neki moćnici, da bi posle nama to preprodali 50 ili da ne kažem 100% skuplje cenu, mi od te subvencije nemamo ništa. To onda kad dođe zimus, to umjesto 7000 ne vredi ni 3000. Znači, ne vredi ništa.
bukvalno ne vredi, ona i dalje 7000, ali ja da za tih 7000 ne mogu da kupim ništa. U odnosu šta sam mogu, a seno zimus nećete moći kupiti nigde. Znači, apsolutno nigde, ni po kojoj ceni u ovom kraju, jer ga nema. Koliko je nekad truda ulagao da dođe do ovako kvalitetnih primjeraka? Danas ovaj ovčar ulaže daleko više napora samo kako bi nahranio svoje stado. Ovo što ima seno u sjeniku, to sada po ovim cenama kod nas ovdje vredi blizu 10.000 eura. To za svu jagnjad koja se bude u zimu sada ojagnjila i zimu sprodala, daj bura se izvuče ta cena, koncentrata nema nigde. Znači čista šteta. Zato najverovatnije posle jagnjenja, dok se izvuku jagnjad, cena, 20 dana se ovci malo prigledaju, sve koje su 3 godine starije, sve naklanje. Bolje je uzeti išta nego držati do proleća, da se neće uzeti ništa. Jer će pojesti sam u sebe. Stara boljka srpskog seljaka iskazuje se i na primjeru zlatiborskih ovčara. Kako nam kaže gospodin Milojević, otkupljivači ih drže u šaci. Oni su ti koji formiraju cenu jer znaju kakva je situacija, međutim ni to nije dovoljan razlog da se uzgajivači ujedine. A možda je baš zajednički nastup na tržištu i jedno od rešenja za njihove probleme. Pa klanica nema, to što je nekad bilo, nekad su otkupci se utrkivali ko će da kupi plaće, ali ko će više da plati, sada klanica nema. Sad su tu jedino kafeđije i tako neke manje klanice, neke to bukvalno, čim ti ideš da pitaš od jedne do pet ili deset kafeđija ili klanica ko će ti kupi, normalno on te ucenjiva kupi koliko noći. A nekad kada toga nije imalo, onda su se oni utrkivali. To je isti slučaj. Jedina, znate što bi možda bilo najbolja varijanta? Nemamo mi udruženja, ovčari, nemamo mi to udruženje. Mi kad bi se sada, na primjer, svi udružili, pola ovoga poklali, izvučemo koliko god izvučemo, dogodni bi mi pravili cijemu kao malina. Prošle godine hladnjačari su se žalili na cenu od 200 dinara, skupo im. Ove godine se utrkuju da plate 400 dinara. Traže, ide kilo više. E tako bi bilo dogodni sa jagnjadima, kad bi mi bili pametni pola poklali, a po dogodni bi mi pravili cenu. Ne bi bila 200 i kusur, bilo bi 500 dinara. A hoće li se sladiborci ikada udružiti? Nikada. Nikada. Zašto? Što? Pa nikada, pa nema. Svak gleda neki svoj lični interes i nema tu, ovo je Srbija evo. Nema udruženja, nema ovo ništa ovdje. Znači svak traži, ne, šta znam eto. Koronavirus definitivno jeste prouzrokovao turbulentno stanje na tržištu. Shvata to ovaj ovčar i zato ga još više srdi situacija u kojoj su i od strane države zaboravljeni, a jasno je u koliko teškoj situaciji se nalaze. Pa ima tu svega, korona je doprinjena dosta, ali međutim ovo se tržište zasitilo. Ja sam to znao, ja sam to već znao kad sam kupao da će to trajati 5, 7, 8 godina kao što je trajalo, jer se čim se tržište zasiti, nečega ima viška, a onda je normalno cena nikakva. Znači to je se znalo, u početku oni, svaki posao koji se radi, on u početku su pare, sve posle toga nema ništa. Inače, a iskreno rečeno i država nema sluha tu nikakvog, jer iskreno rečeno država daje evo, kafeđije i kada ne rade ili frizer, nije bitno ko ne sam pred neke profesije, svi imaju 3, 5, 6 plata, ne radi i prima platu. A mi radimo 365 dana u godini, u minusu smo, u gubitku i niko nam ništa ne da. Mislim, kakva je to država? Nikakva. A sve počiva od sela pa dalje. Bolje je biti čistačica u Beogradu, ima siguran posao, sigurnu platu, nego gazda biti u selu. Kako sada stvari stoje, Milan će ovčar biti još veoma kratak period. U pitanju su meseci. Početkom sljedeće godine očekuje se jagnjanje i to bi bilo to što se njega tiče. Sin još uvijek ima želju da nastavi sa poslom, međutim naš sagovornik će se potruditi da ga odgovori od te namere. Ne mogu da prestanem iz tog razloga što i neće niko. Ja prodajem već godinu i pol dana, prodajem sve ovce, neće ih niko. Ali mislim zadržanje normalno, zadržanje dalje, takva situacija. Ali sad sam došao do tog rješenja, čim se izjagnje, jagnjad podgaje, znači uzet ću neke pare za jagnjad, one idu na klanje pošto zašto. Bolje je tako nego da je držim dalje. Čista računica. Ipak plovit će Milojević i dalje poljoprivrednim vodama. Pčelar i Milan dugi niz godina, tu nema problema oko prodaje, bude loša godina kao ova, ali opet bude zarade. Međutim, najbitnije mu je ipak da u proizvodnji meda nema mnogo stresa. Kako radiš, tako ti se i vraća, a život bez stresa nema cenu, zaključuje naš domaćin.